Što se tiče katastra, jeste mnogo urađeno u katastru. Nije više katastar baš onakav kakav je bio. A sa druge strane, ima i dalje, u pravu ste, veliki broj predmeta koji su stari po 4, 5, 7 i više godina. Na današnjih danih ima 750.000. Mi smo aktivnih predmeta. Mi smo uzeli kredit od Svetske banke, 40 miliona evra je taj kredit. Jedan deo tog kredita jeste upravo način da rešimo te predmete. Ono što ja mogu građanima da kažem, to je da je rok do kraja ove godine da ti predmeti budu rešeni. Angažovani su dodatni ljudi. Sve što je bilo neophodno da se uradi, država je obezbedila katastru, DRGZ sada očekujemo da tu stvar i realizuje. A da se sad ne vraćamo na to šta je sve zaista urađeno u smislu e-katastra i svih ovih stvari koje je država uradila u prethodnih nekoliko godina. Dakle, on mora da bude funkcionalan i mora da bude u službi građana. Nije uvek bio. Do kraja godine će ovi predmeti biti završeni.